Zovem se Antoan Popović. Rođen sam u Srbiji. Neki kažu da čovekov život u velikoj meri određuje geografska širina i dužina na kojoj je rođen. Naši primjeri to najbolje potvrđuju. Mog najboljeg prijatelja još iz detinjstva, iz vrtića, što bi se reklo, koji ima nadimak bure. Moje devojke, zapravo žene, koja se zove Nataša, sa kojom imam ćerku, Tamaru. Naša ljubav nema granicu, nema tačku, nema kraja. Zovem se Antoan Popović, rođen sam u Srbiji, ali neću umreti ovdje. Ovdje je život, stalno umiranje. Da li ti stvarno misliš da se ja u ovome pojavim? Fantastično. Vidim, ti si kombinacija šumske vile i drveta. Razumeš? Tako. Spusti ruke, umorit ćeš se. I u početku si samo drvo, samo stojiš, dok se ne pojavi bure. E onda zbaciš te grane i postaješ šumska vila i podeliš deci poklone i oto. A što nisi zvao neku glumicu sa akademije da ti pomogne? A ne mogu, znaš kako su one, mislim, to je za njih blam. Uostalom, ovo je autorski projekat, više performans nego predstava. A i bolje za nas, ono, nemamo s kim da delimo pare, ostaje nama sve. Kapiraš? Idem zovem decu sad. Kakvu decu? Predstava je sutra. A zvao sam ove klince iz Kuršiloka da budu malo probna publika. Ajde, sedite. Ajde, polako tu, sedite, ovdje, tu. Aha, ovdje, tu. Tu, vas da je pored. Ajde, sedite tu. Ajde, vi ovdje. Sedite, dobro. Ajde, sedite tu. E, dobro, samo tiho, sad ćemo da počnemo. Samo budite mirni, sad ćemo da počnemo, deco. Mićo! Puštaj! Doska visej. Hasani, trefar, sinania vener. Doska fovjeta, not ombarandra. Domska froga, osvara, po alt, devil vjeta. Denenia venen kanvara, til eksempel, Antoan. Ja? Antoan, ta avdinjaka osto up. Ja heta Hasani, odu. Ja heta Antoan. Antoan? Ja. Nu for du fråga Hasani not? Va? Alt. Du vill veta. Where are you from? Nej. På svenska. Where are you from? Come de. From Ghana. Odu. From Serbia. E du vjet, til eksempel, inte var Ghana ligger. Pa znam. Nej, po svenska. Devet ja.
Mentem cum at duviste de? Varliger Ghana. Varliger Ghana? Varliger Ghana. Varliger... In Africa. From Africa. Yes, in Africa. Varliger... Sorobia? Srbija, Srbija. U Evropi. Valjda. Ne, ne. Po svenska. In Europe. Valjda. Mile, reci. Aj, ostavi to, dođe, zapalimo po jednom. Mislim, ja inače ne pušim, ali danas sam uzeo. E, jebi ga, ne mogu, moram da radim, imam petoro dece. Pa jest. Odakle si ti? Ja sam iz Turdulice. Turdulice? Da. Je li ima tamo u Surdulici prljavi kola? Ima, ko hoćeš. Pa je li pere narod? Jebi ga, neko pere, neko ne pere. Pa vidiš, neće Evropa da propadne ako jedna ne operemo. E, jebi ga. Ali ti dalje pereš. E, jebi ga, šta ću? Pre neki dan uzmem taksi. Idem na hipodrom da gledam Aljasku kako trči. I onaj taksista, razumeš, sedi u srednjoj koloniji, ovako sedi satima i mili. A leva strana prazna. Ja mu kažem lepo da pređe u levu stranu i da vozi, razumeš, kad se uključi zeleno, da se uključe, se vrati. On me gleda. Gleda me, ne razume me. Ništa me ne razume. I u očima mu vidim da me ne razume. Ne, sedi čovjek, sedi, on može sedi ceo dan. Ono, prima platu, sedi, poštuje sistem. Ja to ne mogu. Alo, mama. Ja sam. Prekinulo se prošli put. Kako si ti? A ja sam dobro. Ima posla, ima. A evo, baš sad idem na probu. Javljat ću ti se češće, samo da promenimo stan. Znaš, ne, nije Nataša trudna, nego da mi bude bliže pozorištu. Halo? Halo? Halo?
Bravo, Tamara! Bravo! De min papa. Att så här, ja, men man kan ge en t-shirt och sådär och det är kul. Men jag tänkte att det vanligaste frågan jag får det är att folk vill spela game. Och det är en jävla soft fråga att få, för det är ju, älskar jag att göra. Ja. Problemet är att när det är många som frågar så har det liksom blivit att jag nästan måste säga nej, för det blir så orättvist att man bara kan välja liksom en liten del av det. Men jag tänkte det här är ju för en så himla bra grej. Så att, då kan man väl säga, jag tänkte att man bokar en, man gör en tre timmar sådär. Anton, varför skriver du inte? Var är Hassani? Han åkte tillbaka till Ghana. Antoine. Hido.
Adem. Ha? Ajde, zapalimo po jednu. Mislim, ja inače ne pušim, ali jutro sam kupio, ne znam šta mi bi. Ne, već ovdje ne smijem, moram da radim. Mam djecu me. Odakle si ti? Od Prizren. Pa je li ima tamo kod tebe u Prizrenu drveće? Znaš kako? Veće, bolje, lepše. Ovo je ništa. Kako drveće. Pa je skuplja narod lišće. Što da skuplja, vole? Padne sa trune, ode u zemlju, što da skuplja lišće? Pa vidiš, to je ono što ti pričam. Neće Evropa da propadne ako malo lišće u njoj satrune. Jesu, pičku. Pičku. Ti dalje skupljaš, ne? A? Smršao si. Osušio si se. Dobio sam pismo pre neki dan od Nataše. Hoćeš da ti pročitam? Nemoj. Zalepila tamo na onom ogledalu hodniku. Kako uđeš, ne možeš da ne vidiš. Da ti pročitam? Nemoj, molim ti. A moram da ti pročitam. Pa zato sam došao da ti pročitam. Moram da pročitam nekome ko zna srpski. Nemoj sad, radim onda. Pa kad je, kad? Nemoj sad. Sutra. Sutra. Posle tvog posla. Pa ne radim ja. Šta? Ne radim ništa. Ništa ne radim. Možda dođeš kad god dođeš. Nisam se snašao, jebi. Ono, period prilagođavanja i... Mislim, kod mene to sad ide malo duže. Kako se nisi snašao? Švedska jebot. Svi se snađu u Švedskoj. Nemoj da brineš, jebot, zbog mene. Mislim, nema veze, dobro mi je. Stvarno mi je dobro. Znaći ću se, ono, počet ću nov život. Mislim, malo je... Malo je glupo i nezanimljivo, ali jebi ga, to je Evropa. Nezanimljivo. Jebi ga. Mama, kad će više da doći? Uskoro. Hoće li mi doneti ono što sam mu napisala? Hoće. Sigurno. Tamara, znaš da te Damraz ne greši. Ha! Will du dance with me? Mama, šta će ovaj tvoj čik? Don man will je. Hur ju tomtet tikës vora e njare hem sam tete. Hur! Thank you.
Bravo! Bravo! Zaboravim. Hvala ti. Ništa. Vratit ću ti. Ma jo. Kad budem imao, vratit ću ti stvarno. Šta je? Pismo. Kako to ostavlja? Pa ne znam. Trebalo bi pitati nju. Evo, kaže da mene pozdraviš. Da. Šta i mene ostavlja, ne? Pa nije me videla godinu dana. Pa ja nju nisam video godinu dana u ratu, pa smo bili zajedno. Sad je viđam svaki dan, pa nismo zajedno. Pa što? Evo, piši zbog svega toga posle... Ne moraš da mi čitaš, stvarno. Mislim, pročitao sam, pa 100 puta sam pročitao. Vratit ću ti pare, stvarno. Sad nemam, jebi ga. Vratit ću ti, vrati. Aj, majku ti, jebem da ti jebem. Uha, stop! Ne znaju da igraju. Budale. Proješ? A? Pa budale. Ovi ni semenke nemaju. Nemaju. Koji su naši?
A reci, toliko sam te puta pitao. Plati. Još. Još. Tebi baš stalo. A morat ću te ubijem. Dogovorili smo se ako izgubiš. S obzirom da imam konja fore, a sad si mi dao i topa. Zašto te toliko zanima? Pa neobično je bih za jednog Srbina da se zove Antoan. Otkad nikad nisam čuo za Srbina koji se zove Antoan. Pa jest, neobično je. Nema nas mnogo. Prokleti vetar. A platio sam ti, reci mi sad. Kad je bila mlada, majka otišla u Francusku da radi. Tamo radila u nekom hotelu na Azurnoj obali. I tamo, u toj Selendri, u toj bukojebini. Cela mog oca. Francuza. Malo po malo, ostala trudna. Kad mu je rekla da je napravio dete, to jest mene, on zapalio. Ona ga čekala, čekala, pošto nije imala love da plati porođaj tamo. Došla ovde. Kako je došla, tako i ostala. Oca više nikad nije videla. A meni dala njegovo ime. Antoan. Jebote, ti si stvarno Francuz. Original. Ma kurac original, aj reci nešto. Na francusku? Da. Mat. Već stvarno. Alo, majka. Edo. Ja sam, da. Ja sam. E, samo da ti se javim. Dobro sam, da. A, divno mi je ovde. Pa da. Imam društvo, da. A baš ima mnogo naših. Družimo se svi.
Da, da. Pa svi smo zajedno i... Imam i posla, da. I Tamara i Nataša su super. Evo, tu su pored mene. Pa sa mnom su zajedno. Ne mogu sad da ti ih dam. Halo? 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 Bure. Znao sam da nećeš biti zebra. Francuz. Pa otko ti je? Ne javljaš se, debeli. Godinu danas nisi javio. Putujem. S ovim mojim kretenima po Švedskoj. A ima pošta. Ima govornica. Ovo je Švedska, jebujo ja mater.
radi od majmuna napravio čoveka, a ove će od čoveka da vrati u majmune. Izvini. Izvini. Okej. Okay. Izvini, nisam se. E. A ja sam se kladio u posljednje vreme, znaš? Na konjskim trkama. Velika lova nam je otišla iz kuće. Aljaska se zove moj grlo. Aljaska, svaki dan idem na hipodrom da je gledam. I dobit će. E, znaš da će da dobije? U očima je vidiš da će da dobije. Znam će da će dobije. Znate se? Radi. Mislim, je li radila je? Nije umrla je. Radi, radi, ona radi. Poslednje vreme smo je slabo viđali. Ja i Tamara. Ono, poslovni sastanci, obaveze. Dobro je. Poznaje neke nove ljude, neke Šveđane, neke Dance, neke Crnce, neke Liliputance. Sad će mi nastup. A ti? Šta ja? Pa se znaš? Jesam. Putujem. Radi. Čekam da mi zazvoni telefon i da mi kažu da sam dobio pasoš. Šveđanin. Ove naše kad vidim, izbegavam ih. Kažem da ne razumem jezik. Znam. Zato se i ne javljaš. Da se ne predomisliš. Htio se te zamunim nešto kao prijatelj. Švorc. Pa sam mislio samo malo da mi pozajmiš. Ono, vratit ću ti u subotu uveče. Čim Aljaska pređe cilj, odmah ti vraćam. U subotu. Brni. He? Da sam red borija. Ja, kom? Ostanj gledaj ti su put pod stavljeno. Ja. Must go. Nisam pišao. Berni. Va? Berni? Va. Nismo čestitali novu godinu. Da vratiš porodicu. Da se vratiš kući. Da budeš čovjek u svojoj zemlji, a ne majmun u Švedskoj. Thank you.
Da. Evo, ne morate da brojite, to je sve. Onaj plavi iz ambasade, nije to, ne? Se maca pojela jezik. Pardon. E, znači ovako. Ne čekam u redu za vizu. Tako? Nemate vi neku brošuru ili neki katalog za ovo što radite? Šalim se. Pa ne možemo zemlju da menjamo, kako? Kako zemlju da menjamo? Pa zato vas plaćamo, valjda. Zašto stajete? Zašto stajete? Kako kući da stignem? Pičku materi. Mama kasni, sad će da dođe. Gde je tata? Tata radi noćnu smenu. Dajte vidite. Rast. Morat ću da odem do apoteke, ne znam kako. Biće sve u redu. Evo je mama. E, otkud ti? Dao sam otkaz. Kakav otkaz? Dobro ima temperaturu. Kako sad temperaturu? Na rođendan. E, da, otkaz zbog nje. Si normalan? Tamara, ti normalno? Šta ćemo da jedemo, a? Tamara. Antone! Duša. E, čuješ ti mene? Antone! Pa šta ćemo da jedemo? Kakav otkaz? Antone! Si normalno, a? Si normalno? Šta je bilo? Ništa. Tamara ima temperaturu, ovo je tvoj da otkaz. Vruće je skroz. A ja ko budala neka, babysitom, ne mogu da taksiram ceo dan. Da istuširamo mlakom vodom. Pa ljudi, nismo mi cigani da tuširamo dete mlakom vodom. Dajte lijekove neke da kupimo, bre. E, ajde, dosadan si. Bure, u kuhinji na polici stoji keramička vaza. Unutra sam ostavila pare. Idi, uzmi i kupi lek, molim te. Šta je s tobom? Promenila si se načisto. Ličiš na klovna. Pa ovde nema ničeg. Kako nema? Neko je uzeo pare. Kladio si se, ha? Jesam. Kladio sam se. Kladio sam se, pa šta? Da sam dobio, imali bismo 10 puta više.
šta? Niste vi moja porodica, nisam ja vaša. Bure... Terajte se u kurac! Šta je, su pare problem? Evo pare. Ja ću kupim antibiotik. Ako je to problem. Ne mogu sada da pričam. Izvini, molim. Diuretikum. Wenn du haltet, noch halbfehle. Man spost so abra. Inga grasa. Bara sunda. Sunda grasa. Dobro, znači što kažem. Uzbiti.
Srećna ti godišnjica, Antoane. I tebi, Nataša. E, da zovne u Tamaru. Odključen je telefon. Nemoj, jedva sam uspela da pobegnem. Neka je sa babom i dedom. Nismo 5 godina zajedno. Godinu danas su nam oduzeli. Nadoknadit ćemo. Kako? Pa smislit ćemo nešto. A Tamarin prvi rođendan. Nisi bio tu. A nisam mogao. Imao sam neka posla. Šta 312? 312 zajedničkih nepopijenih jutarnjih kafa. Nemoj sad o tome. Lisa, Nataša. Ja beretem dem Sovin. Fere tagitstiles mike noit. En di engagement. Du kommer sekrets. Att befundra av det är bättre arbetsplats. Massa nya privilegier. Bättre skola. Bättre hög vård för dig. Natasha. Och din dotter. Tack. För den hemliga informationen. Det enda du har för mig. Vi bude nugo. Min dotter moste gotil sengs. Nataša. Har du havde rullet? Untervat. Tak. Jag betalar allt. Det är det bästa bevis. Och hur? Jag älskar dig. Helt klart. Ursäkta, jag måste gå på toalett. Nisam nigde. Antoane! S mesta se nisam pomerio, ali sam već daleko. Thank you.
Josipe. Kako ti se zvali u školi? Tito. Znaš kako su mene zvali? Francus. Pa da. Šta da radim, čovječe, moram da te ubijem, dogovorili smo se. Ubijem. Šta bi ti radio da si imao mesto? Možda da se mijenjam. Jesi oženjen? Jesam. Imaš decu? Nemam. Šta ćeš? Nekih nikad nemaju. Ja bih volio da ih imam. Hoću da imaš troje dece, jel ti jasno? Hoću. Obećaj, obećaj. Hajde, hajde. Obećaj, hajde. Obećaj. Nemoj sad da pogineš kad se te pustim. E, gdje da te nađem da ti javim za djecu? Hajde, nema veze, vozi, nema papir, vozi. Josipe! Kako ti se zove žena? Tamara. Tamara. Francus! Srećna ti Nova godina! Sada je Nova godina, majko. I to! Antonija, Krešo i Amalija. A Josip je na putu. Francuz! Cool.
i u tom te frzinte. Tata. Tamara. Si. Jo, esi. Ha? Gdje sta sam se dan? Ha? Jo. Da slušaš našu muziku. Ajde, uđi unutra, hladno. Sutra dolazim po tebe. Držim te za reč. Super je haljina. Svaka čast. O! Bukvel, Andrej. Gde si, Karl Bildt? Joh, jenter, inte Karl Bildt. Nego si Brad Pitt. Vor fer, kome du inte in? Ne i tak. Jo kan inte. Oš, go in. Ja kome straks. Često sam izlazila ispred zgrade, čvrsto zatvarala oči, nadajući se da ću te ugledati. Kad... Mene nema. Nema. Antoine, odlučila sam da mi više niko ne može oduzeti ono što volim. Pronaći ćemo neko drugo mesto. Za nas troje. Četvoro. Moramo zvati i Bureta. Bureta. A, Bureta. Dobro. Kome smo potrebni mi ovak pljaka? Ja sam odlučila, Antoine. Još dve nedelje sam ovdje. Kad izađem, razgovarat ćemo. Nisam više tu. Nismo 5 godina zajedno. S mesta se nisam pomerio. Kako? Ali tu više nisam. Nisi bio tu.
uđu. Neka pregledaju. Neka pretraže. Pronaći ćemo neko drugo mesto. Dakle ti pare? Valjaska prošla prvo kroz cilj. Pozovi me, Bure. Ponovo. Pa šta kad mu uvek vraćam? Slušaj. Došao sam da ti kažem da se vraćam. Nisam ovde. Nisam tamo. Nisam nigde. A i Aljaska se ubola. Umrla. Zamolio bih te da razmisliš. Mislim da bi bilo dobro da Tamara krene sa mnom. Antoane! Antoane! Vodi nas. Vodi nas iz ovog leda. For goods, ansikte, ervi samlade, til vigsel, melan, två. Lars och Natasha. Vi är här för att be om Guds välsignelse över och för att dela glädje. Inför Gud och i dessa vittnes närvaro frågar jag dig, Lars, vill du ta Natasha till din hustru och älska henne i nåd och lust? Ja. Inför Gud och i dessa vittnes närvaro frågar jag dig, Natasha, vill du ta Lars till din make och älska honom i nåd och lust? Ne. Thank you.
I nemoj da mi zaboraviš na Marakanu. Sedneš ti sever, upališ neku sveću i pevaj nešto. O, majku vam jebem kako vozite. Mamu ti jebem idiotsko. Znači, zašto ja neću da imam djecu? Što im ne bi dao da se druže s ljudima? Ljudi su najveći stok. Tata, što ne bi napravio film o nama? Zovem se Antoan Popović. Rođen sam u Srbiji. Ali neću umreti ovde. U ovoj dalekoj hladnoj zemlji. Svaki čovjek ima dva života. One koji živi i one koji sanje. Koji želi da živi. Ne znam kada se pokidaju ti konci. Kada u kom trenutku iz jednog života pređemo u drugi. I dok živimo, mislimo da živimo one srećne, lepe živote. A zapravo se nalazimo u onim neočekivanim, stvarnim stradanjima. Život je trebalo da bude miran, jednostavan, radostan, sa puno smeha, vedar, vesel, običan, uredan. Trebalo je da bude bezbrižan, ali nije mi se dogodio, meni nije, možda vama jeste. Moj život u mom rodnom gradu, sa mojom porodicom, uz posao koji volim, uz odlazak na utakmice nedeljom,
pivo u lokalnom pubu. Uz pravilnu smjenu godišnjih doba. Uz bezbrižna lica onih koje volim. Uz odlazak na konjske trke, nedeljom posle podne kada moj fudbalski tim gostuje. I uz moje grlo. Aljasku. Koja stalno stiže druga. Uz dnevne i noćne vožnje, izlete. Ocije sunce u naočarima. Ali meni se taj život nije dogodio. Ja taj život nisam živio. Možda vi jeste. Moj život. Stvaran život. Ili ona izmišljen. Kako ću znati koji je pravi? Koji sam život živeo? Vidimo se. Sanjaćeš i probudit ćeš se ponovo u zemlji u kojoj neće biti ničega. Samo ti, ja i Tamara.